još, čekaj malo da se ohladi. Dobar dan, teta Stanislava. Znate šta, ona je sad u jako osjetljivoj fazi terapije, pa rekao sam vam, kako kad? Pa sinoć će se, pa pričali smo sinoć će se sveći. Pa da, bilo bi sad jako opasno da tako kad je u najosjetljivijoj fazi da sad sve što smo uložili da... Pa razumete, tako. Ne, možete spustiti tu. Ne, banane možete, pa nek se malo raskravi, onda ću ja to da... Važi. Hvala vam. Ne, pa dođite naravno, idemo se. Isso.
Peace.